I ćao svima. Evo, znači, kako beše be? Game Addictions SRB, posle dugo vremena se vraćamo, igramo opet, evo nas na Mindplexu. Vidim te, idi leđa, idi nazad. Čest, imam Iron X. Kreni nazad, tačno tamo gdje si bio. Vidim te, nastavi ovo. Ajde. Dobro, idem po tebe. On je inače, ja sam Link Boy. Evo ti mač. Nisam, brate, nego... Evo ti mač. Drži. Nisam ja sam Link Boy, nego imam generatora nekog tamo, nećemo sad o tome. Tako eto, nije nas bilo, brate, dugo nismo snimali. Ali sad je raspust. Ali ja, krećemo, vraćamo se punom parom. Ovdje je teško da će ima neki čest. A, kako ti čini? Uzeo sam sekiricu i ovaj čudo. Kako sekiricu? Tako nešto, gdje si ti? Imam fishing rod. U brod sam još, ti gdje si? Ja sam u brod, ja imam fishing rod. Ima tim ovamo, ako ovdje ga utepimo. Gdje? Izađi iz broda. Ovamo. U kuću su. Pitanje je da li možemo da ih utepimo? Ne možemo, begi. Begaj. Begi. Ovamo. Vratiš sam. Tu sam re. Ajde peti. Osjećam da će ovo da bude fail, znači zaosjećam, brate. Ali dobro. Znači nismo dugo igrali, ali eto, šta ćeš. Nema se vremena. Ja se izvinjavam, ja sam malo pripaljen. Hvala ti, Alekso. Što? Uplašio sam se za svoj život. Ovdje je sigurno neki pokupio. Ne često da. Čekaj, volio spawn. Ej, Alekso, evo neki vol. Sad ću da ga kill. Moš ti to, ajde. Žensko! Rek. GG, uzmi fishing rod. Nijem fishing rod već. Imaš li hranu? Neko je rekao Nara Addiction, znači zoveju nas ljudi, dobro. Zdravo, brate. Zdravo. ZZ. Imaš li food za mene? A gdje si? Imam kukić. Pa fuck, to je pojedu sad. Nema neki noob dole u gold armor. Idem da ga recepim. Sad pomesi sekundu, brate, ne može se. Idem da ga recepim. Ali će da ne razbije... Pa recepi ga. Bravo, Alekso! Daj neki armor i hranu. Daj mi gold boobs. Molim? Gold. Boobs? Da. Zdravo. Treba mi gold. Ide neki, pužur. Odakle? Iza tebe. Gde? Vidim u Nike, vega pod zemlju dole. Vidim ja. Hakler, majke. Znači ja nemam nešto mnogo iskustva u ovom obnovu da kažem. Ali ja imam. Oho. Hot and spicy. To je, brate, sve povrvane, gledajte. 21. 21, aj strava. 21. 21! Imam kompas ako si zainteresovan da tražim Imam dva kompasa, ali jedan smo pored drugog, tako da da. Ja imam 3. Evo. Pratiš li me? Znači, brate, dugo nismo snimali, dugo, ali krećemo, znači punom parom, znači snimat ćemo, uploadovat ćemo koliko stignemo dok dušu ne ispuštimo. Lul. Znači, brate, mora da mi prebacuješ klipovi gdje ja uploadujem. Ovdje su svi pokupili često, ovo je spawn. Čekaj, onda ajmo na vam. Ko što vidite da smo nubovi, brate, može nam. Ja. Beganje. Ja. Lej, ali mi izdignu. Ja ću, begi. GG, hvala za armu. Pa jok! Imaš li pantalona? Ej, imam sekiru golden, imaš i nešto bolje malo. Imam samo iron i wood. Pa daj mi iron. Pa to je za mene. Supply drop. Nice armor. Ajde idemo po njega. Ajde. Vidim beam onaj, beacon. Čekaj, mora da prede nešto sa healom, spori malo. Sve će nas sretne neki. Idi na supply drop. Vegedan, mogu ubiti. Ne vidim te gdje si. Otišao sam napred, čekaj. Ajde. Drž ga. Ružo! Ima vuka, zato je samo. Vega, tu je kod supply drop, sad ću ga napadnem iza leđa. Criticals for days. Racepi me, utepa me. Ja njega utepa, bio je na one hitu, brate. Stani, sve ću te pratim, stani. To li ga ti tepiš?
Ajde. A ovo laguje, joj. Desni klik. Nice, GG. Nego šta, nego da sam dobar. Sljedeći supply drop, evo ide. Pokupi brzo, pokupi supply drop. Nice. Nek jedan lik preko puta. Draven troll, nešto to preko. Gdje, pa ti si skoro full iron. Uzmi moju sekiricu, bre. Imam match iron. Ha. Neka ti fala. What the fuck, FPS drop. I meni malo. Healim se, imam 5 srca, brate, evo. Vajte video, lago je. Sve ne žive. Ali obrnu se, idem kud spawn. Begam. Idi na spawn, sve će dođe. Vrati me, ti mi pomagaj, gledaj da li ide po meni. Tu sam. A, znove mi se prsti! Ovo mu je inače prvi survival games na Mineplex. Jeste, drvo me trema! Ne desni klik, nube. Jao, navikao sam da se trollam s desni klik, jao, bagujem. Aaaa! What the fuck! Tu ga nema niko. Misliš? Će dođe zima po tebe. Oj? Ništa. Nemoj mi te i Mineplex fore preminjuš, brate, ne znam ništa. Ja ću to, opet. Dobro, bre, vidiš. Sad ću ti kajem kuda je neki. Čekaj da imam kompas, vole. Ima jedan tim. Na 160 bloka je najbliži, mogu da se odmorim. Ovija timuju, ali nemaju neki toliko dobar armor. Čo, s Aleksandar Mirove, Alekso, pazi me da ne poginem. Ima 2 tima, čisto da znaš. 2 tima, protiv njega. Koliko mi je sad bolji audio kad kod njega ne šušti. Ovija sam... Stane, volio spawn, nije spawn. Idu na kod spawn, čini mi se. Ja sam kod spawna blizu. Oni su blizu spawn, čisto da znaš. Opa, ja sam treći, brate, gledaj koliko sam dobar, aha. Treći, bravo, drugi si bre. A drugi? Ali to nema nikakve veze. Vrni se na kod spawn. To znači da imam najbolji armor, nemoj da lažeš. Ajde, idi na kod spawn. Ošto ima ovaj cave spider, kakav armor ima. Na 150... LOL, tim je na spawn. Shamiro Ninja li je tim? Aha, s ovog cave spidera. A ja šta da radim sad? Idi na spawn tepegi tamo, ajde. Pegam si, ajde, zdravo. Ne, tamo sneg, ne. Molim vas, objasnite mi šta se desilo. Ne sme sneg da dođe do tebe, ajde begi. A on mi prilazi. Eve ide do tebe, begi. Pusti me, zvaću decu! Piši cross DM. I koji ću da radim, stoj. Upisali. Cannot be started now. Dobro, ne može još, ajde. What does that mean? I don't understand. Dead match. I speak English very slabo, almost ništa, bro. Ajde. Ček da bi se... moglo u tvoju perspektivu da uđemo na koliko u 1-8. Lele, stižu po mene. Vegi, to je tim. Coming here. Tim. Čekaju te na stepenice. Tega. Ubi ga. Ne umem! Tepaj bre, samo udaraj. Ponovo, udaraj. Zakoli! Desni Pa klik. ja nisam... Begi. Jurete. Desni klik sad na stepenice kad je. Promaši. U tepe. Jebe, sunce ti jebe, glupo. Ti crkne od fall damage. Da ti ga zabiverim, nemoj da se gliverišem, mi smo... Begi, ne ubrći mu se, begi. Sad mu se obrni. No, ne mogu ubijem 2 srca. Kakav FPS drop, ne mogu te pratim sad. Ne rovi toliko FPS mi drmaš, ajde. Aleksi, za mene li je? Malo dalje iza tebe, obrni se i desni klik na njega. Ma imam 2 srca. Pa sad ću ti kažem koliko on ima. U stvari ne znam kako to da pogledam. Ne umem to da pogledam, ne biti. Blizu li za mene? Mnogo daleko iza tebe, jedi ti. Jao, sve da ga odbaciš s liticu. Ide zima, pazi, ide zima. Odakle? S desne strane. Sve ću ga udarim ja s kompas, mislim s ruke. Pobeže na mid, pobeže na spawn. Ega, žena jedna. Ode na spawn. Dođi malo mala, da ti ga zabiverim, čas healam si, vrat, imam 3 po srca. Znova mi se dlanovi, Možeš ti to. Još koliko smo stali živi? Kuda imam? Još... ne znam šta.
On prilazi mi. A, begaj! Još 4. Gde je zima? Stani, sad ću dođem do tebe. Blizu tebe, iza tebe, begi na tamo. A ne razumijem koja to znači. Možeš i da me... Samo pravo. Ovaj prilazi do mene. 79. Na spawn je. Onda je baš na spawn, kuda što testuju. Ja. Što mrzim ovaj desni klik, jao. Desno od spawn, imaš kompas pa ću vidiš. Deathmatch. Deathmatch, idemo, možeš ti to. Prvo te poje ovog desno od tebe, pa onda ovi ostali, jer on najslabiji čini mi se. Ne, on je najjači od njih. Desni klik. Iza tebe, pazi. Tepi. Voli ima Diamond Sword ili Bruce Lee, tepaj Bruce Lee, what the fuck? Iza tebe. A ne mogu više se okrećem, brate, tresaju mi se rukice. Begaj! Ne u zimu, ne! Nice! Pazi ovog ispred tebe. Če crkneš. Begi, nastavi. Koliko health imaš? Puno, malo. Ne jurete, healuj se, ne jurete. Malo mi vrtilo. Kakav tank. Još ti i Geot su ostali, Geomat 17. Možeš ti to? Možeš ti pobediš, ajde. Koliki mi je FPS, brate, samo 53. Spreman sam. Uzmi fishing rod. Uvej. A, imaš. Zima iza tebe. Ha? Ne. Stani, svi čekajmo kuda se ovaj krije. Ispred tebe. Će nas ne neću dalje. Ima li mnogo health, ti ne znaš? Spreman sam. Odmah na drugu stranu. Ima Stone Axe, izvrlje ga. Uzima armor, idi brzo. Uzima itemi što je utepao ovog. Požuri. Sad. Dođi vamo mala, da ti ga zabiberi. Ima Iron Sword, desni klik. To. Obrni se. Dođi vamo mala, da ti ga zabiberim, nemoj da se gliberiš, jer mi smo Justin Bieberi! GG. Pa, švedski akcioni, to mačko lomi ga mac, tako to. Kill him, Napiši GG. Oh yeah! Znači, brate, šta da vam pričam, prva igra na Mindplexu, dođi vamo da me snimiš kako sam pro, gledaj šta sam lepo. Imam skin kod tebe, nemam. Kaj? Nemam skin kod tebe. Nemaš. Oh yeah, kill him. Znači, nemam reći, znači najbolji sam. Ništa bez mene. Znači, oduševljen sam. I tako to, znači, da završavamo. Znači, ovo je igra u životu na Mindplexu, mislim, na ovo. Hunger Survival Games, tako. Gledaš u pogrešnu kameru. Jao, izvinite. Izvinite, gospodine kamer. Znači, lajkujte se, subscribeujte se, šerujte, brate, pa onda se desubscribeujte, pa se opet subscribeujte, pa napravite YouTube account, pa se subscribeujte. A dobro, nema mi keceš. Znači, i tako to. Isto imamo naš Minecraft server, dole u deskripciji, ili na ekranu ako editujem. Ili na ekranu ako voga vola ne mrzi. Ne mi se po ovoj prase meći pred mene. Ništa. I... Ne dodavaj mi megabajti na snimak, ajde. Adio.